Ruka, leva preko, ukrstim prste, idem pritisak tu. Desna noga gore, puno stopala. Ovo je mnogo bitno što sam rekao, malo skreću. Da, guram tez. I se uvrće kuk. Znači guramo to nego što ovo digne. Tako je. Već krećete s pritiskom ovamo, ova noga, ako vam je teško da ustanete sad, ovako napred. Ako vam je teško sad, ovo da uradite. Otvorite nogu ovako i ustavite na stranu. I sada naglo se ispuca gore, kad ovde izguram noge, pregazim koleno. I sad pipnem koleno, pipam prstima. Ok. Idem, spustim se nisko i krenem ka njemu. Šta će ono dalje najvjerovatnije da uradi, jeste da krenem da vas gura ovu stranu. Da. Zašto hoćete da upati. Podignem lakat gore, uplivam unutra, upatim glavu. Sad. Spojim ruke na drugoj strani. Pritisak šturači. Ova noga je jednostavno gura ovu nogu glavu. I sad imam dve opcije. Mogu da patem na kuk. Ili mogu jednostavno da prekrstim noge. Ovdje. I sad izvučem ovu levu. Zato što sad ne može da zatvori polu gardu na mom kolenu. I samo ću da prođem. Tu smo. Tu on gura. Uplivam kvart. Pa otkačem ovu ili tu smo ajde. Pregazim. Vidite kako, vidite ovaj prostor. Sad, taj prostor vam u principu i treba vam ova noga da vam bude malo dalje, zato što se on 100% ovde okreće na kuk i gura vas. Možda čak ubaci i ovu nogu, ako ne stignete, krene da vas gura. Znači, ako vam je sad noga ovde, on samo malo ako me gurne, ja padam tamo. Ok, to treba mi neki oslonac, tako da ako me on gura, ja mogu s njim ovde da se nadmećem. Ok. I sada, kada uplivate unutra, nebitno da ovu nogu možete da izgurate dole, zavisnosti koliko mu je jaka noga. Tu, sad kad ako hoću da se bacim na stranu, na kuk, bitno mi je da približim nogu u njega, zato što padam direkt na njega, a ovako padam ovamo voljeno. Razumete? Razlika je u težini. I takođe, ova noga je bitna, zato što odavde neki skupi nogi prekrstim. Dobro. Vidite ovo, ako mi je noga dole, ili ovako, vidite da je prekrstio noge. I sad će nastaviti da me drži, sad će ići na to da mu gura ovu nogu, unutra, i da me vrati u gard. Ok. Tako da svaki put kad otvorite gard, tu i ovdje. Čim pregazite ovo napred, da sad on ne može da prekrsti noge, i sad ću da krenem da vas gura. Spustite se nisko, uplivate. Sad, ako hoće da se baciš na kuk, približi koleno i baci. Ok? Ajde, probajte još malo. Čovek potpati i da nećete moći izvučiti nogu. Sad idemo prvo vreme. Tu smo, 1, 2, nisam uspio da otvorim, a on mi se podvuče, tu, ispod nogu. Sad odavde, šta će da uradi, ima da krene da uvrće kuk ovamo i tamo. Ok. Samo vidiš slobodno da se tu, vidite, radi. Prva varijanta, šta ću da uradim? Jeste, dok se ovo uvlači, sad ćemo da porovimo, jeste da šutne nogu. Pošto sam se namestio, sad ne mogu tu, onda ide druga. Znači, rade. On kako krene ispod moje noge, ako ja nisam uspio da ga otvorim, kreni. Šutnete, šutnete, težina ide u levu nogu u ovom slučaju, šutnete i kako spustite nogu, razbijete drugu stranu. Ok, to je 1. 2. Već tu ne mogu, on se podvuče sad ovo.
možda čak i sklopi ruke, neko voli da sklapa ruke, sada naravno ne došao do mnogo, tako. Ispravi se. I sad ubacim ruku između nogu, skinem hakti, gledajte sad da bukvalno kukom ga, kao da se izvijem u napred, da bi me ova noga zaobišla, vidite. Ispustim, držim dole. Tu, on se podvuče, nemojte da je ruka unutra, skinete hakti, gledajte sad, bacite kuku. Znači ova ruka se podiže u vazduh, da bi me zaobišla noga. Dobra, slušaj, on se tek podlači, ti šutiš unazad, radiš šak, on upati,